da je sad teško održati ovaj kontinuitet. Šta nam je potrebno, da li da se poboljša ta klubska scena? Jer klubovi su izrodili vas. Sad je, nije trenutak da se priča o tome, ali vi novinari i mediji u Srbiji krenite slobodno od preksutra. Znate sve što treba, ne moramo mi sportisti da se zameramo političarima, ministrima, vrhu države. Vi to sve dobro znate šta treba za sport. I ovih ovdje 8 ili 9 medalja nisu rezultat nekog programskog ulaganja u sport, nekog sistemskog ulaganja. Znamo da ni jedan klub u Srbiji vaterpolo trenutno ne postoji skoro, da su pred stečajem svi vodeći klubovi. Ja nema šta da dodam na to. Vi ste oni koji kontrolišete šta će se pojavljivati u medijima. Dobro, RTS uvek ukazuje na probleme vaterpola i reprezentacije i mislim da reprezentacija imala uslove i medijski tretman. Ne, nije uopšte pitanje medijski tretman reprezentacije nego sporta. Evo, ali nadam se, uveren sam da će se to popraviti. Evo, mi smo uradili sa svoje strane sve što možemo da vaterpola. Andrija, sve čestitke.